bi. Mora nešto te pitam, dođi, siđi dole da trči. Jesi obučena? Jo, jesam, ajde. Ajde, molim te. Kakva žena. Eto, Jesi ti peče obučen? prvi dokaz da me voli, buraz. Ustaje iz kreveta zbog mene. Double u chatu. Znači, treba pitan, da li planira kad se uda da ide na fakultet? Ali to dobro da ide na fakultet ili nije Ili da to? čuva decu. Da. Je li to pitanje? Da. Da, i Tadžikistan ti je drugo. Bravo, i pitanje da Tadžikistan, bravo. Okay. Nema veze ako nije obučena. Bukvalno. Malec je. Sad ćemo da vidimo šta kaže. Dođi. Dođi se. Kako si dobra, evo. Ne, mnogo ti dobar taj komplet, majke. Mislim, nije komplet, nego taj outfit. Šta je? Dođi. Šta je? Ljudi, davalo je outfit, iskreno, gle. Bila je na treningu, koliko izgleda riba. Sve ti jebem, sve si bolja. Brat moj. I ovako dva pitanja da proverimo da li ti mene zapravo voliš. Dobro. Znači, nemoj sad da govoriš šta misliš da treba da kažeš, nego šta stvarno misliš i šta stvarno želiš da mi kažeš i da mi odgovoriš. Nemoj sad da glumiš za publiku, okej? Neću, ajde. Okej. Znači, pošto ovde sad pričaju da se vidi da ja tebe volim i da ja tebe volim, jer ja želim da pravim decu s tobom, sa osobom koju volim, to si ti, Dobro. okej. Pitanje je da li ti mene voliš? Dobro. Okej, ljudi, uveo sam je dobro. Znači, prvo pitanje jeste, da li, kad se udaš za mene, Dobro. da li ćeš da upisuješ fakultet, da ideš da radiš, ili ćeš da budeš kod kuće da čuvaš decu? Da čuvam decu. Okej. W, okej, prvo pitanje je prošlo, brate. W za Milanu, koje rame jebot. Pusti prič, vidi rame, alo. W. GG, Koliko imam okej. pitanja? Koliko imam pitanja? 2. Dobro. A drugo pitanje, da se desi, da dođe situacija da se ja... Alo, slušaj me, bre, ovo je ozbiljna sad tema, nemoj ti meni da se to smeškaš. Ajde. Pokušava da me Ajde! smekša osmehom. Nećeš me otopiti, sad je ozbiljna priča. Sad Sada i pitanje... namerno kaže da je pogrešan odgovor. Drugo pitanje je... Stavi tu, bre, šta moram da okrećem glavu da bi te video. Znači, drugo pitanje je... Ako u slučaju da moram da se selim, znači da odem negde ono Albanija, Turkmenistan, Tadžikistan, šta god, da li bi ti išla sa mnom? Pa znaš da bi išla. Na Mars? Na Mars bi otišla s tobom. Ali ti znaš da bi otišla s tobom. Ljudi, je li ovo feks ili cap? Žela riba zna kakav odgovor očekuješ, o to istina? Pogledaj Miroljevu u facu. Cap! Nemojte pričati cap, bre! Moja žena je prava žena! Damo u četu za Milanu, bre! Damo u četu, bre! Tako je, bre, respekt, sad si slobodna. Hoćeš da ti dam nešto piješ? Ljudi, šta je ovo nego čisto W žena? Ljubi biceps. Tako je. Eko uzme ona šta će. O, brachialis. Uzmi ti šta ćeš, bebo, a meni donesi kocu jedno, hvala. Raču kući. Šta ste teo? Da! Ne deri se! Može u flašu, da, hvala ti, bebo. Ne viči na det!